pozivam malo strožiji post dan drugi. Dužan sam pre svega da vas obavestim o načinu daljeg štrajkovanja koji praktikujem evo već 24 sata ovde ispred Doma Narodne skupštine. Dakle, svakoga dana do ponoći ću biti ovde na stepeništu ispred ulaza u zgradu Narodne skupštine Republike Srbije, a nakon ponoći prelazim u kancelariju za poslanike gde ću malo odmoriti i onda odmah ujutru, kao što je to jutros bio slučaj, ispred 7 sati biti ponovo na stepeništu ispred Doma Narodne skupštine. Od 11 sati svakoga dana bit će i redovna konferencija za medije, u slučaju da to bude potrebno vlastiću doktora Dragana Vesovića, takođe kolegu narodnog poslanika, da daje informacije o mom zdravstvenom stanju koje je, hvala Bogu, dobro. Moja poruka se nije menjala i može biti jedino ista. Živimo u jednom veoma teškom društvenom trenutku u Srbiji. Nagomilali su se građanski sukobi i stvorila se jedna veoma loša atmosfera građanskog rata. Sve to ide u jednom još gorem pravcu kako nam dolaze izbori 21. juna. Ti izbori su nedemokratski jer nema nikakvih normalnih uslova za njih. Ti izbori su zdravstveno nebezbedni jer se odvijaju u vremenu pandemije i od juče ti izbori su i protivustavni. Naime, donošenjem jučerašnja dva zakona kojim se menjaju izborna pravila, ušli smo u zonu kršenja Ustava i po jednom izbornom zakonu su izbori raspisani, a po drugom će biti nastavljeni, što je apsolutni pravni skandal. I ako to danas potvrdi Republička izborna komisija, Srpski pokret Dveri će tražiti od Ustavnog suda Srbije hitnu meru zaustavljanja izbornog procesa do ocene ustavnosti ovih zakona koju ćemo predati Ustavnom sudu Srbije. Dakle, po našem mišljenju stekli su se uslovi da Ustavni sud Srbije poništi izborni proces jer je on nedemokratski, zdravstveno nebezbedan i protivustavan. Ja naravno, kroz ovaj lični čin jednog mirnog, nenasilnog, gandijevskog, rekao bih ljudskog i hrišćanskog protesta, želim da dam svoj doprinos smirivanju tenzije. Ovo je jedan pokušaj da urazumimo i drugu stranu. Ona naravno prvi dan nije to tako doživela i krenuo je kontra štrajk glađu koji je verovatno senzacija za međunarodnu javnost jer nigde na svetu vlast ne štrajkuje glađu protiv opozicije. Vidjet ćemo koliko dana će još pokušavati tim njihovim tradicionalnim metodama tipa okupljanja stranačkih aktivista koji će vredati mene ili druge lidere opozicije koji dođu da me podrže, ali sve to jednostavno više nema smisla, kao i svi drugi vidovi naših sukoba i dalje atmosfere građanskog rata. Moj predlog je, dakle ja nemam ovde nikakve ultimatume, ja ovde imam samo jedan ljudski, hrišćanski i demokratski predlog za drugu stranu, za aktuelnu vlast, da sednemo za jedan pregovarački sto, kao što je to normalno u svim civilizovanim i demokratskim zemljama, da vidimo kako da rešimo ovu političku krizu na najbolji način. Moj predlog je, i takav bi bio i na tom sastanku, da izbori 21. juna budu odloženi za najmanje 6 meseci, da dođe na prelazna tehnička vlada koja bi garantovala slobodne i poštene izbore i da nakon toga svi, dakle i svi mi koji smo trenutno u bojkotu izbora, na te izbore izađemo i neka bolji pobedi. Ako je Aleksandar Vučić toliko uveren da ima podršku građana, on će imati i za 6 meseci i pobedit će na tim izborima, a ako je nešto drugo u pitanju i želi na silu, protivustavno i nedemokratski, da održi ovu svoju diktaturu izborima 21. juna, onda je razumljivo da ga čeka sve veće nezadovoljstvo, bunt i građanska neposlušnost svih građana Srbije. Moj poziv svim liderima opozicije i kompletnoj javnosti nije da dođu ovde i da mene podrže, a posebno nije nikome da dođe ovde i da počne štrajk glađu. Moj poziv je kompletnoj opozicionoj javnosti da se koncentrišemo na ono što se juče desilo ovde u Narodnoj skupštini i što će se verovatno danas desiti u Republičkoj izbornoj komisiji, a to je nastavak potpuno antiustavnog izbornog procesa. Postoje razni načini
koji možemo da podignemo glas protiv toga i siguran sam da jednom aktivnom bojkot kampanjom možemo izdejstvovati odlaganje izbora, jer oni zaista nisu normalni u vremenu pandemije. Kao što znate, odloženi su predsjednički izbori u Poljskoj, odložen je referendum u Rusiji, još uvijek nisu definisani izbori koji su odavno trebali da se održe u susjednoj Severnoj Makedoniji. Dakle, niko danas u Evropi ne razmišlja o izborima, izuzev Aleksandra Vučića, pa postavljam pitanje gde se to njemu toliko žuri. U tom smislu, ostajem ovde, nastavljam štrajk glađu i jednostavno smatram da su ovi moji predlozi konstruktivni, razumni, demokratski i očekujemo druge strane da na njih odgovore. Pošto je Rik zasedao, ja mislim da se već usvojio tu odluku da se izborne aktivnosti nastavlja i da će izbori biti 21. juna, znači baš jedan taj zahtev je sad tim pao u vodu. Šta treba da se desi da ste vi prestali? Znači koji je taj trenutak kada ćete vi prestati štrajk glađu? Da li je to taj sastanak koji bi se organizovao, koji bi vlast organizovala? Pre svega, mi ćemo automatski nakon takve odluke Republičke izborne komisije ispitati da li je Ustavni sud još uvek u samoizolaciji ili se vratio svojoj službenoj dužnosti. Podnećemo dakle zahtev za automatski prekid izbornih radnji do ocene ustavnosti zakona koji su izmenili izborno zakonodavstvo i uveli jedan pravni nonsens da su izbori raspisani po jednom zakonu, potpisi skupljani, liste predate i proglašene od Republičke izborne komisije po jednom zakonu, a sada se izborni proces nastavlja po drugom zakonu, što je apsolutno neodrživo u bilo kojoj demokratiji sveta i vrlo jasno kršenje Ustava. Sada ćemo, ja mislim, i definitivno proveriti da li uopšte mi imamo Ustavni sud Srbije ili je on postao antiustavan. Nakon toga, naravno, nastavit ćemo i sa ovim štrajkom glađu, a verujem kao opozicija u bojkotu svi zajedno i drugim aktivnostima i vidjet ćete da borba za odlaganje tih izbora uopšte nije gotova i da oni i tekako još uvek mogu biti odloženi, bilo time što će Ustavni sud da ih poništi, jer su protivustavni, bilo drugim elementima našeg bunta, građanske neposlušnosti i borbe protiv aktuelne, sada već otvoreno nedemokratske i protivustavne vlasti. U tom smislu ja ne mogu da odstupim od onoga što sam rekao i zbog čega sam ovde. Ja nisam ovde, naravno, da izvršim samoubistvo. Ja sam ovde da, rizikujući svoje zdravlje i prilažući jednu svoju žrtvu, ukažem na to da ovo kuda je krenula srpska politička scena ne valja, da treba da se vratimo na put razuma, put razgovora i dogovora i očekujem i da druga strana prihvati jedan takav, rekao bih, krajnje konstruktivan i demokratski predlog. Gospodine Obradoviću, samo još jedno pitanje. Rekli ste da je jedan od razloga da stupite u glađu zapravo i solidarnost sa poslanikom Ševarlićem, apropo njegove inicijative da se raspravlja o Kosovu u Skupštini. Samo pitanje, dakle, koliko je tema uopšte Kosova interesantna građanima Srbije u ovom trenutku, nakon svega što ste naveli u vezi sa aktualnom političkom situacijom u zemlji? Pre svega, tema Kosova i Metohije i očuvanja Kosova i Metohije u sastavu Srbije je uvek interesantna za svakog srpskog rodoljuba koji ne dozvoljava da se krši Ustav i da se aktuelna vlast odriče dela naše državne teritorije. Dakle, to je uvek prioritetno nacionalno i državno pitanje broj 1. Ja sam, tačno je, i stupio u štrajk glađu pre svega inspirisan odlukom starije kolege profesora doktora Miladina Ševarlića, sa kojim smo i zajedno ušli u ovaj parlament pre 4 godine na istoj izbornoj listi, da dovede u pitanje svoje zdravlje u godinama kao srčani bolesnik i da skrene pažnju javnosti da se pod velom tajne ovde zapravo već nekoliko godina sprovodi priznanje lažne države Kosovo od strane naše vlasti u Beogradu. Polovinu onoga što su obećali da bi došli na vlast iz Srpske napredne stranke ispunili su potpisivanjem antiustavnog briselskog sporazuma 2013. i očekuje se od njih da taj dogovor ispune do kraja i da potpuno priznaju lažnu državu Kosovo. Ja bih rekao da je jedna od ideja stvaranja tog lažnog, nelegitimnog i nedemokratskog parlamenta izborima 21. juna, da taj i takav potpuno neregularan saziv Skupštine podrži Vučićevu ideju priznanja lažne države Kosova, podele Kosova i Metohije, korekcije i razgraničenja, ali kako god to bilo, protiv čega se apsolutno, naravno,
protivimo, jer je to kršenje ustava i čin izdaje i vele izdaje. Osjetio sam, naravno, svoju obavezu da ako može profesor Ševalić da žrtvuje svoje zdravlje u godinama i sa ozbiljnim zdravstvenim problemima, da i ja imam kao njegov zemljak iz Čačka jednu vrstu obaveze da se sa njim solidarišem i da također ukažem na tu temu i da Kosovo i Metohija mora biti stalna tema skupštinskog zasedanja i uvek iznova razmatrano nacionalno i državno pitanje broj 1, a ne vidim drugu moguću politiku, ako ćete da poštujete ustav i zakletvu na kojoj se zakleo predsednik Srbije, izuzev očuvanja Kosova i Metohije u sastavu Republike Srbije. Hvala svima. Hvala vam.